Pa ja bih se pre svega zahvalio gradonačelnici na pozivu da budem danas ovde i ima više razloga zbog kojih smo se vidjeli. Znači, prva tema je bila da me gradonačelnik sa svojim saradnicima upozna sa svim onim što oni planiraju vezano za razvoj sporta i sportske infrastrukture u gradu Vršcu. Informisali su me o tome šta je urađeno, šta planiraju dalje da urađe. Tu se iskristalisalo kao jedan od prioriteta za završetak sportske sale u Uljmi, pa sam ih upoznao i sa mogućnostima vezano za sekretarijat za sport i omladine, konkursima preko kojih on finansira sanaciju, adaptaciju, opremanje sportskih objekata i naravno sa onim šta radi Pokrajinska uprava za kapitalna ulaganja preko koje se i finansiraju kapitalne stvari vezano za sportsku infrastrukturu. Ono što je još tema današnjeg sastanka bila je i tema omladinske politike i tema možda i nekih zajedničkih projekata vezano za prekograničnu saradnju, gde sam upoznao i gradonačelnicu i njene saradnike vezano za aktivnosti u toj oblasti koje sprovodi Sekretarijat za sport i omladinu. Konkretan projekat koji je odobren školi Jovan Sterija Popović u Vršcu biće danas uručen direktorici škole u vrednosti od 2 miliona 650 hiljada dinara koji je na konkurs Sekretarijata sport i omladine odobren, tako da je, da kažemo, to i jedan konkretan projekat koji ćemo zajednički realizovati, a sve u cilju sprovođenja strategije sekretarijata, a to je da fiskulturne sale, sportske terene u okviru škola i škole kao koju mi vidimo kroz školski sport kao bazu i vrhunskog sporta pomognemo, revitalizujemo i da na neki način ta sredstva što više usmerimo da bi deca imala što kvalitetniju nastavu fizičkog vaspitanja, a da sutra naravno da i što više dece usmerimo ka bavljenju sportom.